Pozdrav svima, dobrodošli na novi klip. Danas nastavljamo sa Skyblockom. Ja sam sada skupio jedno 10 blokova, 10 kamenih blokova. I sada valjda možemo da stignemo na tamo ostrvo, što će sad biti odmah u ovoj epizodi. Mislim da ćemo da uspijemo, ne znam. Gdje sad ne znam, ne kontam. Onda će ova igrica dobijati update-ove i kada valjda nekoliko stvari uradimo, ovo će se povećati ovo dole. I imaće dijamanata, imaće svega. Ali mislim da to neće biti jer u ovom Skyblocku, ova neka drugačija verzija Skyblocka, mislim da ćemo da izgubiti, da neće biti. Ja mislim tako da neće biti. A sad da ćemo uspjeti. Oh, fuck. Ovdje ne možemo. Ja, fuck, jedno da je preko ne vidi. Fuck, još malo ostalo. Eto, fuck, sad je malo zabagano. Molim te još malo. Ne znam da ću uspjeti, no. Fuck. Padnemo, ne znam što će da bude. Sad sam stvarno. Pogledamo ako padnemo. Uspjet ćemo. Verujte u nas, verujte ljudi, verujte. Jel da mi verujte? Fuck, glago je. Dobro se. What the fuck se dešava? Joj. Uspjećemo ljudi, uspjeli smo. Došli smo do ovog nekog ostrva. Prvi put idem ovdje. Sad, ja plašim. Ima jedan trik što je jako cool. I sad taj trik da li uradim? Taj trik uraditi. Znači ja ću taj trik uraditi. Ja znam da ovo. Idemo sada polako. Otvorimo pek. Uzmemo. I sad znate već što će se desiti. Neko od vas ne zna. Imamo sada ranac. Ovo nije ranac, evo vidite. Oh, fuck, je dočekam, imamo što im se. Sad smo sve dobili ovaj kovčeg. Mi smo ovaj rančić. Ranac, vidimo što ima. Dobili smo u rancu to drva. Drva smo dobili. Ajde sada molim te moj ranac da mi pa stano. Ne znam. Dobar ranac. Mi pao, brate. Mi pao, znači ja stavit ću da pulim. Nije mi pao, okej, proživio je ranac. Ovdje ćemo ostaviti neke bitnije stvari. Okej, imamo još neki kamp. Okej, ljudi, ovo je jako cool. Dobili smo cool stvarčice. I to je to od klipa. Evo sad ćemo još malo da isječemo drva. Da sečemo drva. Tako. Čako mi se svidjelo stvarno, znači uspjeli smo do onog ostrvca da dođemo, jako je bilo zanimljivo. Ovo nije bilo, nismo imali problema s ovim enemijima. Ovdje ćemo kaj drveta idete. Idem jedno drvo, ako niste vidjeli. Ovo je ovdje batu pakao. Ako ovo da se ubijem ako ovo padne, okej, nije palo. Znamo valjda da je kaj. Okej, uspjevamo da iscečemo ovo drvo. Samo da vidim da sam neki achievement uspio. Sad znači, sad se pitate kako ja imam achievemente. Pate, imam Xbox. Čekaj, achievemente. Jer achievementi vam daju par.
Kako ovo igrati, ima po eliminatoru bez blokova. Pa da dobijemo... Ne mogu. Enter portal. Ok, ovo je malo teži su. Imamo ovaj klip, Testa Hunter. Meške box vidite. Ok, to je to. Samo da skupimo drva. Pak bit će malo bolesna. Znači ako stvarno trudili smo se, trebalo bi da ćemo ubrzo da dobijemo farmu. Znači ne znam si tamo će, znam da će se, samo moramo taj šuki box da vratimo. Znači taj, ja govorim to, da se zove tako, ali ajte. Samo moramo taj šuki box vratiti. Game mode 1. Ja stvarno ću da poludim, će se ubijem, znači. Ode sve epic stvari. Što sam ih držao kod sebe, što sam glup. Jo, sine, ga što mi pade stvari. Ako mi jako uzme stvari, ubit ću ga. Jo, sine, dragane. Ako si mi poja nešto, čekaj da mi idemo da lepo ja. Uzmi. Ne veze ako malo čitujem. To od klipa sad ćemo se vratiti u ova. Znači sad ako vam sviđa ostavite jedan like. Znam, naravno sam sad čitovao. Ja ne znam što drugo da radim. Ako vam se sviđao klipić, ostavite jedan like i čao.